Govorimo danas. Govorimo otvoreno. Govorimo otvoreno. Govorimo otvoreno. Gledate otvoreno o... Naša gošća, doktorka Jasna Avramović, gradonačelnica grada Smedereva, komandant štaba za vanredne situacije, naravno i specijalista infektologije, sve te tri dužnosti su veoma važne da istaknemo zato što ćemo govoriti prvo o epidemiološkoj situaciji kakva je u Smederevu, pretpostavljam da vas to najviše zanima, ali tu su i svakako druge životne teme koje interesuju svakog građanina grada Smedereva. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i svim Smederevcima. Kakva je, da krenemo isto od tog pitanja, kakva je epidemiološka situacija trenutno u gradu Smederevo? Imali smo trend prošle, odnosno pretprošle nedelje da se povećavao broj zaraženih. Tokom prošle nedelje je bila, da kažem, olakšavajuća i relaksirajuća malo situacija s obzirom na to da su se smanjili inficirani u gradu Smederevo. Hvala vam na pitanju, hvala vam na pozivu. Ono što je vrlo bitno da sam ja i kao infektolog i kao lekar vrlo bila zainteresovana za epidemiološku situaciju. Pratila je naravno od prvog dana, od 15. marta i mislim da je Smederevo uvek reagovalo na vreme, tiho, bez mnogo pompe. Pratili smo situaciju, reagovali smo uvek i na vreme. Reagovali smo tačno prema najosetljivijim kategorijama i mestima, poštujući preporuke Vlade Republike Srbije i Republičkog kriznog štaba, i mislim da je Smederevo sasvim dobro išlo kroz ovu epidemiju. Da nismo imali incident u staračkom domu, mi bismo imali jako, jako dobre rezultate, no svakako i to što se je desilo u staračkom domu, ne samo u Smederevu, nego i u Srbiji, s obzirom da je to i takva vrsta populacije, negde se je i očekivalo, ali smo i tu situaciju vrlo brzo smirili. One sekunde kada smo u jednom danu imali 20 pozitivnih na COVID-19, mi smo ponovo proglasili vanrednu situaciju i to je bilo 17. jula. Naravno, poštujući sve preporuke Vlade Republike Srbije, i ono što sada želim da kažem jeste da su naši Smederevci disciplinovani ljudi, da evo ja svakog dana, kao i ovih 15 godina, obiđem uvek grad pre nego što odem na posao, gledam i šta rade i šta se radi i kako se vladaju naši Smederevci, pogotovo u ovoj epidemiji, i verujte mi da skoro 90% na ulici ja vidim ljude sa maskama, ljude koji se trude da ispoštuju pre svega sebe i svoje zdravlje. Tako da smo imali pretprošlu nedelju, to je 17. kad smo i proglasili vanrednu situaciju, u jednom danu 20 pozitivnih, i još par dana se je to kretalo do 36 najviše u jednom danu, i sad je to počelo da pada i počelo je da negde stagnira. Od nekih 150 do 160 dnevno naših Smederevaca se javljalo COVID ambulanti sa simptomima temperature, kašljem, bolom u grlu, grebuckanjem. Sada imamo situaciju da nam se dnevno oko 110 Smederevaca javi sa simptomatologijom koja može da ličiti na COVID, ali moram da kažem, od tih 110 koji se javio, otprilike 50% budu kontrole, to jest to su pacijenti koji su već preležali COVID, to jest koronu, i sada dolaze na kontrolu. Ali svakako je pojačan tim lekara, ima ih više. Sad ćemo to, naravno, pošto moji Smederevci imaju slobodu da me zovu i danju i noću. Ja sam jedne noći u 12:30 imala poziv, to jest poruku da je pacijent tek u to doba došao na red. Verujte mi da sam pozvala direktorku Doma zdravlja i da smo već sutradan pojačali rad u COVID ambulanti, tako da je direktorka uvela još po jednog lekara u smeni, tako da su tri lekara i tri medicinske sestre
pojačale rad COVID ambulante i na taj način smo smanjili vreme boravka u COVID ambulanti. Vreme zaista mora neko da protekne, jer svako ko se javi COVID ambulanti, vadi mu se krv, slikaju se pluća. I to traje. I to traje dok dođu rezultati. Ne može se aparat uključiti za jednu analizu ili dve, mora da se skupi jedan određeni broj. Tako da zaista to je razlog zašto se malo duže čeka u COVID ambulanti. A svakako sam ja sa direktorkom i pričala, s obzirom da sam ja zaista 20 godina i radila u bolnici, bila lekar negde oko 10 godina i kao infektolog. Ti lekari koji rade u takvim uslovima, ja kad sam radila na infektivnom odeljenju i sada, moraju da postoje posebni uslovi i poseban režim rada. Lekari, medicinske sestre moraju da imaju određenu i pauzu. Verujte mi, raditi 8 sati ili 10 u skafanderu pod punom opremom je mnogo teško. I naši lekari su pravi heroji ovog vremena. To su, dosta tu ima i mlade dece koja su se prvi put zaposlila i prvo radno mesto im je bila COVID ambulanta i COVID bolnica. Zaista su maksimalno i savjesni i svo svoje znanje i struku su primenili. Tako da svi mi moramo toj deci, tim lekarima, medicinskim sestrama da budemo apsolutno zahvalni. I moramo da im, i morali smo i obezbedili smo im jedan malo lakši način rada, jer posle 2-3 sata svako od njih bi trebalo da se odmori, da skine onaj skafander i masku. Pa gledajte, mi sada dok pričamo, pa nam je teško, 10 minuta pod maskom, pa nam je teško, a zamislite da neko 8 sati drži masku na licu sa rukavicama. Ja moram da kažem da je moja čitava porodica, svi su lekari, svi rade. Moja bratičina, doktora Gorana, čerka je u COVID bolnici, bila je i u COVID ambulanti. Verujte mi, ona kad dođe kući, samo da ne pogledate njene ruke, kakve su od dugosatnog nošenja rukavica. Ali prosto, to je posao lekara, mi smo svi svesni, i lekar koji nije bio svestan da mora da uđe i u ovakvu situaciju, nije trebao ni da studira. Mi se i ne žalimo na to, ali kažemo prosto da moramo mi iz lokalne vlasti i direktori da obezbedimo lakše i bolje uslove za lekare i medicinsko osoblje. Nije lako, oni su to sve dobro podneli. Hvala Bogu da nismo imali veliki broj smrtnih slučajeva u Smederevu. Na prstu jedne ruke mogu da se izbroje ljudi koji su u tokom ove epidemije i preminuli od COVID-a. Kada govorimo o populaciji, ne govorimo o staračkom domu. Ono što se umeđu vremenu dešavalo jeste da je grad Smederevo postao i COVID bolnica. S početka smo imali više sa strane ljudi koji su se lečili u Smederevu, naravno zahvaljujući vladi Republike Srbije. Bolnice se otvaraju, vidite, i grade se nove COVID bolnice, tako da sada u gradu Smederevu imamo samo 15 ljudi, 15 pacijenata sa strane, tako da ima dovoljno mesta u našoj bolnici. Mislim da je na početku bila bojazan Smederevaca kad se napunila, kad je stigla cifra do 180 iz Lazarevca, iz Jagodine, iz Beograda, iz Obrenovca, iz Mladenovca, iz Smederevske Palanke. Da su se ljudi uplašili Smederevci, rekli su pa gde će Smederevci da se leče, ali na sreću? Da, mi u gradu imamo 400 postelja na raspolaganju. Vodili smo računa da sasvim dobro napravimo tu raspodelu da i normalno ostali pacijenti mogu slobodno da dolaze na pregled i da svoje potrebe ostvare u zdravstvenom centru i u domu zdravlja. Mogu da vam kažem da smo do te mere
Naši lekari nisu imali strah od COVID-a, to je najvažnije. Lekare nikada nije uhvatila panika. Imali smo tu sreću da nismo imali COVID koji je ušao u medicinsko osoblje. Hvala Bogu, sačuvali smo lekare. Evo, imali smo situaciju da se i COVID pozitivna žena na hirurgiji operisala pre dva dana. Naravno da su lekari u skafanderu pod punom opremom i to uradili. Uspeli smo da funkcionišemo sasvim dobro. Trudili smo se da Smederevci ne osete nikakav nedostatak pružanja ostalih usluga, tako da mislim da smo sve to negde uspeli da dovedemo u jedno pristojno stanje. Lekarima nije bilo lako, radili su i duple treće smene, radili su i dežurali su i nisu pitali pojedini. Uvek imamo ekstremne slučajeve gde se neko uplaši, pa onda malo pokuša i da izbegne tu jednu situaciju i dodir sa COVID pozitivnim pacijentima. Ali ja samo mogu da kažem i kao lekar da ako primenjujemo sve mere zaštite i ako poštujemo, nema straha od ove epidemije. Slobodno mi dobaci papirić, vidimo da nam gledalci sugerišu. Malo kasnije ćemo, gledalci naravno gledaju i postavljaju pitanja. Ono što je važno za COVID bolnicu u Smederevu, a to je da su uključeni lekari sa drugih odeljenja, da se zaista prati rad lekara. Ono što je predsjednik Aleksandar Vučić najavio, bit će odlikovani svi oni koji su odlično radili svoj posao onako kako treba. Nije im bilo lako da se uključe u ovu borbu. Da, svakako, predsjednik je vodio i vodio računa o ovoj epidemiji, pratio. Svakako da će predsjednik znati da i odlikuje i da se zahvali svim lekarima, ali svim lekarima je najveće hvala i najveće zadovoljstvo kad pacijent ozdravi i kad što manje ljudi ima sa teškom kliničkom slikom i ne daj Bože, naravno, svako od nas želi da što manje ima egzitusa, to jest smrtnih slučajeva. Što se tiče, samo da kažem da trenutno u našoj bolnici ima 115 pacijenata, od toga rekli smo da su 15 sa strane, 7 je na respiratoru, od toga samo je 2 COVID pozitivno, ono su ostali pacijenti naravno koji imaju svoje potrebe za respiratorom, pa respiratori su postojali i pre su pacijenti bili na respiratoru. Ono što mogu da kažem sada, prateći situaciju od 15. marta pa do sada, mi smo dosta dobili pomoći i od Republike i kroz respiratore i kroz maske i kroz dezinfekciona sredstva. Pored toga što je Republika nabavljala i trudila se da to bude u dovoljnim količinama i Gradski štab za vanredne situacije u Smederevu je takođe obezbedio sredstva, nešto smo kupovali, nešto smo dobijali kao donaciju. Ovog puta bih htela da se zahvalim gradu Tangshanu. To je grad iz oblasti Hebei koja je kao gradu pobratimu nama poklonila 20.000 maski, donirala i 50.000 rukavica i 200 beskontaktnih toplomera, tako da smo mi mogli da podelimo sada i svaka mesna zajednica i svaka ambulanta ima beskontaktni toplomer, svaka republička ustanova, tako da prosto kontrolišemo stanje, zdravstveno stanje naših pacijenata i verujte mi, sve je to nekako urodilo plodom da se broj smanjuje, da broj pozitivnih na brzim testovima sada držimo dnevno oko 20-ak, što ne znači da će oni svi PCR tehnikom biti pozitivni. Znači imamo manji broj ljudi koji se javlja i imamo manji broj pozitivnih na COVID-u.
Znam da izuzetno cenite sve vaše kolege, infektologe, doktora Predraga Kona, posebno vašeg profesora, doktora Miomira Pelemiša. Da li imate utisak da se ta epidemiološka krivulja zaravnila ili je sad u opadajućem? Vidite, interesantno je da ono što mi slušamo, a da razbijem sve spekulacije na tu temu, apsolutno ono što mi slušamo od Republičkog kriznog štaba, izveštaje i mojih profesora i gospođi doktorke Darije Kisić, nekako i Smederevo prati tu situaciju. Evo, mi smo sada u jednom zaravnjenju i u jednom lako smanjenom broju pacijenata koji nam se javlja sa simptomatologijom koja može da liči na COVID. Verujte mi, temperaturu može da ima neko i od urinarne infekcije i od gastrointestinalnih smetnji, može da ima i od obične prehlade, može da ima i od upale grla. Sve što se desi nije COVID. Ono što smo sada primetili jeste svakako da su kliničke slike blaže. Neko prođe samo sa gubitkom osjećaja mirisa i ukusa, sa temperaturicom od par dana, neko dobije i upalu pluća, ali sve manje i manje težih slika kliničkih. Ono što je bitno i što moramo da kažemo, da više kao na početku smo mogli da pratimo kako ide, dolaze iz inostranstva, donose COVID, pa mi tačno pratimo kako se on kreće. Sada više ne možemo da pratimo, on je ušao u populaciju. I zato smo mi, krizni štab republički i mi na lokalu, uvek kažemo da se vodi računa, da se u zatvorenom prostoru ne bude u velikom broju, da se nose maske, da kada čak i na otvorenom budemo, da držimo distancu od 2 metara, i to sam 1000 puta pričala, ali ja znam, neko mi kaže, pa zašto 1000 puta ponavljaš? Pa 1000 puta moramo da ponovimo da bismo jednostavno svi mi čuli, jer kad normalno pričamo, a te kad kašljemo, kijamo ili pojačano, glasnije govorimo, naš organizam normalno reprodukuje jedan određeni broj sitnih kapljica, nevidljivih golim okom, Krigeovih kapljica, i to je mogućnost da se infekcija širi. Zato se kaže da distanca bude 2 metara i da u zatvorenom prostoru ne bude više od 5 ljudi, da svi nose maske, jer koncentracija u vazduhu, ako ste vi 15 minuta i duže u jednom prostoru, a ima virusa, svakako možete da ga preko disajnih organa unesete. Naravno da i dalje i uvek treba da se to poštuje, da se peru ruke, to smo trebali da radimo i pre infekcije i posle epidemije, znači uvek ruke da se operu, da se dezinfikuju sve radne površine, u kući takođe kvake, metalne površine, sve ono što se najviše podovi. Tako da, eto, jednostavno, ako svi budemo uložili malo truda da poštujemo sebe i svoju porodicu, možemo da stanemo na put ovoj epidemiji. Kada će virus nestati, kada će se šta desiti, to ćemo pratiti i nauka će reći, ali svako od nas treba da uradi ono što može da bi posledice ove epidemije ili pandemije ili infekcije, kako god hoćete i kako god kažete, bile što manje. Mislim da naši Smederevci dosta toga poštuju. Ne možemo prvog dana očekivati sve primene mera. Postojao jedan period kad su se i sami građani navikavali na sve to. I evo, mislim da polako dolazimo u jedan smiraj te epidemije. Kada će to početi naglo da pada, vidjet ćemo, pratit ćemo, ali svako od nas treba da uloži maksimum sebe da bismo što pre izašli iz ove epidemije. I moram još jedan puta da kažem, bez obzira kako god ko mišljenje ima, Republički štab za vanredne situacije, je vlada, krizni štab, predsjednik, evo, ja to mogu kao lekar da kažem, jako su dobro vodili celu ovu priču kroz ovu epidemiju, i zaista, za razliku od drugih država iz naše okoline, Srbija nije imala tako drastične
negativne rezultate kakve su imali drugi gradovi. Da li će ova epidemiološka krivulja i situacija kakva je trenutno u Srbiji omogućiti, posebno naravno u Smederevu, omogućiti da se otvori konačno kupališna sezona, mada je ona već otvorena na neki način, ali nas interesuju bazeni, odnosno bazen, najveći gradski bazen. Da, svakako, temperature su velike, vrućina je velika. Mi smo u petak imali krizni štab i dugo smo pričali i razgovarali o tome. S obzirom da one sekunde kad smo uveli vanrednu situaciju, u preporukama Vlade Republike Srbije stoji da se zatvore bazeni i saune. Međutim, epidemiološka situacija kakva je sada, s obzirom da vi ne možete da zabranite građanima da odu u Jagodinu, u grad koji nije proglasio vanrednu, recimo, situaciju koji ima otvorene bazene, ili da ode na u Belu crkvu ili već gde sve idu. Ja sam zatražila mišljenje od Zavoda za zaštitu zdravlja u Požarevcu. U subotu sam dobila mišljenje da s obzirom da imamo smanjen broj pacijenata u COVID ambulanti, s obzirom da je stagnacija, da bazeni mogu da se otvore, ali da moraju da se poštuju preporuke Batuta, tako da ćemo mi danas, ću ja doneti jednu takvu odluku, stavit ćemo na sajt, ja mislim možda su već i stavili mišljenje Batuta. Svako ko ima bazen, tu spadamo i mi kao lokalna samouprava, jel? I svako ko raspolaže bazenom može da ga stavi u funkciju, ali mora da poštuje preporuke Vlade Republike Srbije, to jest da jedan kupač ili posetilac na 4 metra kvadratna, znači mora da se drži distanca, mora da se radi dezinfekcija na par sati, mora da se radi dezinfekcija prostora, sunčališta, naravno voda mora da bude ispravna, ona je svakako hlorisana, a mi znamo da nam je natrijum hipohlorit nešto s čime vršimo dezinfekciju, tako da će moći da bazeni rade, ali će morati da se pridržavaju uputstava i mera koje je propisao Zavod za javno zdravlje Batut. Tako da još jednom apelujem da na sve sugrađane, i kada idu na bazen i kada idu na Šalinačka jezera, mi ne možemo ljude apsolutno niti zatvoriti, niti prebrojavati, ali svako treba da vodi računa, da misli na sebe i svoju porodicu, jer jedan kada COVID pozitivan uđe u porodicu, verujte mi, svi članovi porodice ga i dobiju. I moramo svi da znamo da nećemo svi jednako da reagujemo na COVID. Neko će lakše to da preboli, neko će da ima srednje tešku ili tešku kliničku sliku, što svakako zavisi od imuniteta našeg organizma. Tako da ja savjetujem svima da u ovo letnje vreme kada ima dosta voća, jedu dosta voća, povrća, da izbjegavaju bliže kontakte, da poštuju distancu, da jednostavno vode računa o higijeni, i nekako mislim da ćemo lakše izaći iz ove situacije. Koja nimalo nije laka i zaista je bila nepoznanica kako za stručnjake, tako i za sve ostale. Ono što je mimo COVID situacije i korone, to je privreda, to je život koji se odvija, privreda mora da radi. U Smederu postoje određene firme koje su otvorile svoje kapacitete, odnosno proširile i otvorile nove kapacitete, izgradile u industrijskoj zoni, industrijska zona se širi. Šta može da se očekuje? Da li je počelo novo zapošljavanje ovim firmama za koje ste već najavili prethodnog meseca? Da, interesantno je da jedne sekunde je samo bilo malo otpuštanja u Smederevu, ali vrlo brzo su te iste firme počele da vraćaju radnike na posao. I evo, to je bilo u PKC-u? U PKC-u, da. I u vreme COVID-a
ja sam onako oduševljena i moram da kažem zahvalna i PKC-u i Šteteru. Njih epidemija nije sprečila, oni su gradili, tako da je i za vreme epidemije PKC proširio svoje kapacitete za još 20.000 radnih, za još 20.000 kvadrata. Uredio je i parking prostor, a ovo sada na ekranu pratimo Šteter. Nemački je napravio 18.000 kvadratnih metara, evo sad ovih dana vidimo asfaltiraju se prilazni putevi, završava se. Naravno da ćemo od negde kraja avgusta moći da očekujemo novo zapošljavanje i u Šteteru nemačkom i u PKC-u. Naravno da smo u ovo vreme i prethodne godine, krajem godine se otvorila i došla još jedna nemačka firma Kopfer koja je uposlila radnike. Zatim Meteh je proširio za još 2000 kvadrata i on će jedan određeni broj radnika da primi. Evo, lokacijska dozvola na kraju je, to jest upotrebna dozvola, se čeka da Meteh dobije da može da počne da prima nove radnike. Takođe je i Šteter već na pragu da dobije upotrebnu dozvolu, već smo pri kraju toga. Tako da i u vreme ove epidemije nekako ja sam se trudila, naravno zahvaljujući svim investitorima, da ne stanemo sa gradnjom, no da i dalje stvaramo povoljan ambijent da bi se naši Smederevci uposlili, s obzirom da će sigurno doći do nekog prelivanja radnih mesta iz jedne organizacije u drugu. Negde će se možda smanjiti broj, mi ćemo otvoriti nove neke fabrike gde će ti naši sugrađani moći da rade. Jako je meni bitno da što veći broj ljudi radi, jer na taj način obezbeđuje svoju egzistenciju i mislim da Smederevo ide uzlaznom putanjom kada govorimo o broju radno angažovanih ljudi. Za razliku od onog perioda za koji se sećamo, da je bilo zapošljavanje samo u javnim preduzećima i to je bilo strah, to je bio jedan strašan period i u Srbiji, naravno, i u Smederevu. E sad, kada pričamo o privredi, 30. jula se dogodio jedan ekološki incident. Vi ste izašli na teren, kontaktirali ste Železaru, odnosno HBIS. Šta se tačno desilo? Vidim da se i ministarstvo oglasilo i ministar za ekologiju. Pa, tog jutra sam ja dobila pozive od meštana 7. reona u Radincu. Neću da govorim sada ime i prezime. Ja sam bila u gradu, nekako odmah sam se okrenula, otišla do Radinca. Zvala sam management HBIS-a. Tako da su oni odmah preduzeli određene mere. Imala sam komunikaciju sa njima. Zaista je došlo do jednog incidenta. Oni su preduzeli određene mere i naravno u želji da se to više ne dešava. Meni je žao što se to desilo, nije ni malo prijatno, ali s obzirom da je HBIS počeo da gradi, prošle godine su počeli da grade aglomeraciju, ja očekujem, trebalo je u septembru da se on to nekako privede kraju, vidjet ćemo dokle su došli, da više takvih situacija nema. Nije sada moje ove sekunde da ja objašnjavam šta se je desilo i kako. Ono što je meni bitno jeste da je HBIS odmah preduzeo mere da spreči pojavu takvih sličnih situacija u budućnosti, a očekujem vrlo brzo po izgradnji te aglomeracije da se zaista količina te prašine svede na dozvoljene, svede u okvire dozvoljenih, u okviru dozvoljenih granica, tako da evo polako ćemo nekako i taj problem da rešimo. Naravno, postavljanjem nove vlade moramo da krenemo opet put Ministarstva ekologije i da vidimo šta ćemo uraditi sa
tim problemom mora da se rešava mnogo studioznije, a ja opet građanima hoću da kažem da zaista građani Radinca su sada imali ovu neprijatnu situaciju, da će, ja verujem, izgradnjom aglomeracije da se ta prašina sredi, da neće biti više te prašine, a što se tiče samih suspendovanih čestica, ono što mi moramo da uradimo i kao grad, naravno i Železara, ali moram da kažem da je nivo suspendovanih čestica bio veći, povećan ne zbog Železare, nego zbog 12 kotlarnica koje je u gradu. To moramo, ja sam davala određene ideje da već krenemo sa tim, veće je mislilo da to treba da se radi u jednom drugom vremenskom intervalu, vidjet ćemo. Ja, ako budem ostala na ovom mestu, svakako da ću insistirati da tokom ove godine što pre i hitno počne da se radi na sanaciji određenih kotlarnica, jer mi imamo urađen elaborat koji tačno kaže kad i u kom vremenskom intervalu mora da se određene kotlarnice kojom dinamikom moraju da prelaze ili na gas ili na biomasu. I naravno broj automobila koji je sve veći i veći, i naravno da se taj porast suspendovanih čestica povećao i kada se prati vidi se da je od 15 do 17 časova, to je vreme kad se ljudi vraćaju sa posla i dosta vremena provode na semafor. Ono što mnoge građane Smedereva interesuje je svakako priključak na gaz. Da li će grad Smederevo učiniti nešto da to bude olakšavajuće ili će doneti takvu odluku da svi koji žele se priključiti na gaz imaju određene olakšice u smislu smanjenja te cifre ili eventualno kreditiranja? Što se tiče priključka na gas, mi smo, zahvaljujući dobroj saradnji sa Srbijagasom, skoro čitava površina grada Smedereva je dobila gasnu mrežu, ali tu trebaju da se urade još merno regulacione stanice. Nemamo svugde pokrivene površinu grada sa merno regulacionim stanicama. Oni koji mogu da dobiju gas, mi smo mislili, ja sam imala ideju da mi omogućimo na rate priključak i to, međutim sam Srbijagas je donao jedno takvo rešenje da daje tu povoljnost da se na rate može uplaćivati priključak, s tim što će naravno uz račun se dodati taj deo koji treba da bude deo za priključak kroz više mesečnih rata. Tako da ono što smo mi želeli je Srbijagas uradio. Mi kao lokalna vlast također bi trebalo da se potrudimo da nešto omogućimo lakše priključivanje, jer nije samo da se priključite na gas. Vi ako nemate razvedenu instalaciju po kući, to vas košta. I morat ćemo da vidimo sada, po formiranju nove vlasti, naravno, čekamo to konstituisanje da vidimo ko će gde da bude. Također postoje određene ideje da možda onako kako subvencionišemo kamatu poljoprivrednicima, samo vidimo kroz koji razdeo i kako subvencionišemo kamatu i svim našim sugrađanima koji žele da se priključe na gas, to jest za onaj deo novca koji im treba za izgradnju mreže unutar kuće. Naravno da tu moramo da sklopimo i neki dogovor sa nekom bankom ili već da vidimo kako će šta, ali svakako bi trebalo razmišljati u tom pravcu, jer mi u gradu Smederevu imamo preko 20.000 individualnih ložišta, a svako to individualno ložište koje je na mazutu, koje je svakako jedan od emitera suspendovanih čestica u atmosferu. Ajmo sad na jednu isto dobru temu, posebno za građane Smedereva i građanke, one koji rade već godinama u predškolskoj ustanovi Naša radost na određeno vreme. Naime, vlada Srbije je preporučila još u decembru prošle godine da se raspiše konkurs i da se prevedu radnici na neodređeno vreme. Grad Smederevo je dobio 167 radnih mesta po tom osnovu. Dokle se stiglo, da li izašao konkurs, da li je prijem u toku? U decembru mesecu prošle godine je Ministarstvo za lokalnu samoupravu donelo odluku
da se svi zaposleni u ustanovi, ne samo u Smederevu, nego u čitavoj Srbiji, naša radost i čak i u prosveti prevedu iz statusa određenog u status neodređeno. U prosveti su bila tri kruga, sad je četvrti već. Ne znam zašto mi nismo te krugove ispoštovali, evo nekako se je raspisao taj konkurs, ministarstvo je raspisalo i dalo sugestiju koji se parametri moraju koristiti, to jest ceniti kada komisija donosi odluku ko će biti primljen, a svakako da u tim preporukama koje je dalo ministarstvo jeste da se gleda dužina rada na određeno u toj ustanovi. Prema tome, komisija će morati to da ispoštuje, konkurs je raspisan. Ja nisam imala, niti sam želela da se mešam u rad niti komisije, niti direktora, ali ću svakako ispratiti krajnji rezultat koji će biti ovih dana. Mora da se ispoštuje preporuka ministarstva i vlade, to jest da svi ljudi koji su tog datuma kada je podnet zahtev za njihov prelazak iz određeno u neodređeno budu ispoštovani. Ne može komisija da donosi drugačije zaključke i odluke i da ceni i da ljudi koji su posle toga primani u ustanovu i ljudi koji imaju par meseci rada ili koji nemaju ni jedan dan radnog staža u ustanovi budu primljeni na neodređeno, a da ljudi koji rade 2, 3, 5, 10 godina i dalje imaju... Čak ima i takvih slučajeva. Ima i takvih slučajeva, imaju status određeno radnog angažovanja. Prosto ne možemo da uzmemo tim radnicima ono što im je vlada i što je ministarstvo donelo odluku i dalo. Ne postoji taj na lokalu koji će promeniti ili reći drugačije. Naravno, vidjet ćemo. Treba čovek da bude smiren i strpljen u svemu. Ja svakako sve nezadovoljne pozivam, ako ima nezadovoljnih, odlukom komisije da dođu da se jave. Svakako ja to neću dozvoliti, obavestiću i ministarstvo i sve instance. Odluka mora da se ispoštuje. Ima mesta za sve zaposlene. Sada malo i da pričamo o poljoprivredi. Mi smo kroz jedan naš projekat za koji smo dobili sredstva od grada Smedereva posticali i govorili o tome koliko je važna poljoprivredna proizvodnja, ona održiva za razvoj opstanka i ostanka na selu. U tom serijalu smo također govorili o svim posticajima koje lokalna samouprava daje poljoprivrednicima za razvoj i poljoprivrede i stočarstva, ali i ono što daje država Srbija. Odlični su primjeri u mnogim selima gde grad za razvoj stočarstva čak daje sredstva u 80% povraćaja, posebno za formiranje stada ovaca. Država daje oko 100 evra na godišnjem nivou. Eto, to je neka afirmativna priča koju zaista treba posticati i govoriti našim poljoprivrednim proizvođačima da mogu da budu svoji na svome i da opstaju. Šta može da se iz budžeta još grada računa u tokom ove budžetske godine i šta ste vi još planirali? Ja moram samo da kažem da je svaki budžet i budžet se uvek napravi da bude veći i naravno svi mi želimo da se što više uradi, ali mi moramo da znamo da budžet i gradska kasa nije džak bez dna. Da bismo mi nešto trošili, nešto moramo i da napunimo. I da te dve strane moraju da budu uravnotežene. Koliko napuniš kasu, toliko ćeš moći i da trošiš. Ono što je nama svakako važno. Ja sam do 2017. godine dosta se trudila da iz Republike dobijemo dosta sredstava i za razvoj poljoprivrede. Tako da smo dobili, na primer, to govorim do 2017. 18. i 19. godina,
nekako članovi veća su više vodili tu priču. Ja sam se trudila da do kraja svog mandata sprovedem u delo ono što sam započela, a 2017. godine negde oko 5 miliona eura do tada sam uspela da donesem gradu i preko raznih ministarstava i preko raznih fondacija i raznih donacija. Tako da smo od Ministarstva poljoprivrede dobili 80 miliona za prvu fazu izgradnje objekta za navodnjavanje Udovičkog platoa i Udovičkih tog poteza tih sela vodom iz Dunava. Ta prva faza je završena. Krajem prošle godine smo završili prvu fazu, tako da bi trebalo se nastaviti dalje, da idemo ka drugoj fazi, da se drugi rezervoar podigne i da počne da se razvodi ta mreža vodna, da voće može da se zaliva vodom iz Dunava. To bi bilo jako dobro za sve voćare naše, jer bi se svakako i količina proizvoda povećala, što znači više para bi se i zaradilo. Ono što smo pokrenuli do 2017. a sada realizujemo i dobili smo sredstva iz Ministarstva poljoprivrede, jeste negde oko 100 miliona već za komasaciju poteza Šalinac, Kulić, Lipe, Skobalj, Osipaonica, tako da se tu evo radi komasacija i na taj način smo mislili da ukrupnjavanjem parcela, izgradnjom njivskih puteva olakšamo samu proizvodnju poljoprivrednim proizvođačima na tom potezu. Svakako, taj posao pri kraju? Posao je pri kraju, pri kraju. To nije lak posao i ne može da se završi tako brzo. Obično tako velike komasacije se rade i do 3 godine. Što se tiče subvencija, ono što grad daje kroz povraćaj sredstava, to dajemo i ove godine. Želimo da pokrenemo i stočarstvo, naravno da omogućimo našim poljoprivrednim proizvođačima da nabave i mehanizaciju, da nabave i protivgradne mreže. Kao što vidite, sve više protivgradnih mreža se na ataru grada Smedereva podižu i to je jedna dobra stvar. Poljoprivreda je budućnost grada Smedereva i mi želimo da ulažemo u poljoprivredu, naravno shodno, uvek će nam izdaci biti shodni punjenju budžeta. Turizam je ove godine podbacio upravo zbog korone, a svakako je orijentacija grada, ono što ste najavljivali prethodnih godina, Smederevo, izlazak na Dunav i turistički potencijali koji treba da se iskoriste. Svakako, mi možemo da počnemo ozbiljno da se bavimo turizmom tek kada budemo imali hotele, da turista može da dođe i da više dana provede u našem gradu i to je jedan proces koji traje. Stalno radimo na tome da rešimo taj problem. Vrlo je bitno da održavamo i naše zelene površine i da stvaramo ambijent. Naravno, u periodu koji dolazi više ćemo se truditi da zaista ulepšamo naš grad i da stvorimo jedan bolji ambijent i uslove za boravak turista višednevni u gradu Smederevu. Ove godine, naravno, zbog epidemije, ne samo u Smederevu, u čitavoj Srbiji, pa i u čitavom svetu je turizam negde gubitan, što bih ja rekla, i evo, ne možemo da putujemo negde drugde, ali zato možemo da obiđemo našu zemlju i da svoj godišnji odmor provedemo u našoj zemlji. Tako je. Nekako smo stigli logičnim redosledom i do sporta, ono što je važno za sve građane Smedereva je svakako izgradnja i završetak atletske staze. Tartan je postavljen. Uložio je dosta i grad Smederevo, ali i vlada. Da, svakako. Vidite, sport je nama bitan i mi smo dosta
para ove godine u budžetu odvojili za sport. Ne bih sada gledaoce smarala tim ciframa, ne bih pričala o fudbalu, ko je ispao, ko nije, ko je šta radio. Da bi jedan sport, grad se bavio sportom, naravno on mora da ima i infrastrukturu. Ono što smo mi, a opet treba čovek da završava sve neke projekte koje je počeo. Tvrđava atletska staza je počela, ja se sećam, još 2008. godine, čini mi se da je počeo Saša Radosavljević. Kad je Sergej Bubka došao. Pa je 2012. Predrag Umičević dovodio Sergej Bubku i izabrali su lokaciju u Tvrđavi. Da li se meni tada, ja sam tada bila zamenik gradonačelnika, svidela ta lokacija ili nije, jednostavno neko je tada doneo odluku da tu bude atletska staza, ne nikako atletski stadion, da odmah razjasnimo da nemamo te dileme, to će biti atletska staza. I evo, mogu da vam kažem da je atletski klub našao donaciju od 30 miliona, pa se je to asfaltiralo, ima 8 traka. Mi smo i tada prilikom te donacije negde oko 3 miliona učestvovali, to je jako malo. Ovog puta ministarstvo, Atletski savez i mi smo udružili sredstva. Grad je dao 5 miliona, Atletski savez 5 miliona i ministarstvo 17 miliona za tartan i to izgleda mnogo lepo. Ja samo molim sve Smederevce da ne voze rolere, da svoje kućne ljubimce ne puštaju po ovoj stazi, da uriniraju i svašta rade da bismo je sačuvali, jer sledeće sada kad je napravimo, moramo nekako da vidimo sa zavodom da li možemo da napravimo i neku ogradu da bismo je sačuvali. Tu je uloženo 30 miliona dinara i ona treba zaista da služi svim Smederevcima za atletiku, za trčanje, rekreaciju. Tu mogu da treniraju i bacanje diska i skok u dalji. Već sve ono što može da se trenira na tom potezu, ali jednostavno da kažem da tu neće biti stadion. U slučaju da dođe do nekih međunarodnih takmičenja i nečega, naravno da bi se montažne bine donele. Tribine, slušajte mene, montažne tribine, kao kada smo imali viteški turnir i to se posle toga skloni. Tako da, eto, mislim da će to biti jedan potez za rekreaciju Smederevcima i pre svega našem atletskom klubu koji ima dosta članova. I izvanredne rezultate. I izvanredne rezultate. Ono što moram da kažem, da nekako, makar sam se ja trudila da sve što se planira, to se i uradi. Tako da kada je neko počeo da gradi sportsku halu, on je planirao da sportska hala ima kuglanu. Mi smo krajem prošle, početkom ove godine, smo pustili u rad kuglanu, tako da sada naši Smederevci koji se bave kuglanjem ne moraju da idu, ne znam gde oni idu, negde po Vojvodini, gde treniraju, pojma nemam, mogu to da rade u našoj sportskoj hali. I ono što nam je ostalo od onog zamišljenog projekta kada je počela da se gradi samo doprinosa, jeste ta streljački taj prostor. Tu treba još nešto malo da se kupi, tako da imamo i streljanu i kuglanu i sve ono što je projekat podrazumevao kada smo počeli da je gradimo. Kroz vreme nekako smo počeli da završavamo one projekte više decenijske. I ono što je meni posebno zadovoljstvo, a to je još 2005. godine, četvrte sam ja počela, kada sam prvi put postala predsednik opštine, da radim na izmeštanju koloseka iz centra grada, to nije lak posao. Da bismo izmestili te koloseke, moramo da imamo izrađen industrijski kolosek za luku, zahvaljujući ministarstvu, vladi, predsedniku, svima naravno. Mi smo uspeli 15 km dugačak železnički kolosek da izgradimo, koji od triangle ide do luke. I evo, kao što ste videli, Ministarstvo saobraćaja i infrastrukture raspisalo je tender za izgradnju nove robne luke. Kraj prošle nedelje, to je isto dobra vest za Smederevo. Proširenje Bisove luke i još
nove transportne luke. Tako da, eto, Smederevo polako, to su sve veliki projekti koji se ne mogu uraditi za jednu godinu i za dve, ali idemo ka rešavanju onih vrlo bitnih životnih problema za grad Smederevo. Dobro, evo, stigli smo sad i do politike. Danas je u Beogradu konstituisanje Republičke skupštine, zakletva narodnih poslanika. 21. je dan kada će se formirati, avgust je dan kada će se formirati lokalna skupština u gradu Smederevo. Vi znam da pretpostavljam da imate dobre kontakte i sa predsjednikom, a i sa premijerkom, izvršnim odborom stranke. Da li možemo, kako možemo vlast očekujemo imam Smederevo? Imam jako dobru komunikaciju sa svima njima. Ovog puta bih se zahvalila svim Smederevcima koji su glasali za Republičku listu pod brojem 1, za našu decu Aleksandar Vučić, kao i za lokalnu listu koja je svakako u nazivu nosila ime Aleksandra Vučića, a broj 1 na toj listi sam bila ja. Zahvalila bi se svim Smederevcima koji su glasali i za jednu i za drugu listu. Ono što će se dešavati ovih dana, svi ćemo da pratimo i da vidimo, čak i da znam, ne bih vam rekla, jer nije moj posao da govorim. Postoji predsjednik stranke, postoji izvršni odbor koji će reći kako će svakako da onako kako bude formirana Republička skupština, to će se preslikati na grad, a možda će negde biti i nešto drugačije. Svakako da će o tome odlučiti izvršni odbor i predsjednik. Ono što je bilo moje jeste da u dogovoru sa predsjednikom ispoštujem, i moja obaveza je bila da ispoštujem Aleksandra Vučića, i zato sam i prihvatila da budem broj 1 na toj listi, s obzirom da protekli godina od 2013. kada sam ušla u Srpsku naprednu stranku, ne postoji stvar koju ja nisam potražila, a da Aleksandar Vučić, kada govorimo o gradu Smederevu, ne da podršku gradu Smederevu. I mogu sad, evo na kraju, da kažem da sam imala veliku podršku Aleksandra Vučića i čitave vlade da prodamo PKC onima koji su već tu i radili. Tako da, zahvaljujući, to je bio potez decenije, i ja se zahvaljujem Aleksandru Vučiću na svoj podršci, jer prodali smo PKC za negde oko 700 miliona, vratili kredit, imamo još nekih 300 miliona nam je ostalo na budžetu grada, i ja te pare, verujte, čuvam ko oči u glavi. To su u našem narodu, kaže, čuvaj bele pare za crne dane. Tako da su to neki novci koji ja ne želim tako lako da potrošim, već želim da ih sačuvam i da te novce uložimo opet u nešto kapitalno za sve Smederevce. Tako da hoću da vam kažem, zahvaljujem se svim Smederevcima koji su podržali Aleksandra Vučića, Srpsku naprednu stranku, koji su podržali na lokalu također Aleksandra, Srpsku naprednu stranku, i mene kao prvog na listi. Hvala svim Smederevcima. Vrlo brzo ćemo videti ko će na kojoj funkciji biti i znaćemo šta ćemo dalje raditi, kakve ćemo planove imati. Hvala što ste bili ovog jutra sa nama, što ste izdvojili vreme i što smo pričali zaista o svim ovim temama koje su veoma važne za život i rad građana Smedereva. Hvala još jednom, poštovani gledaoci. Mislim, samo još nešto, puno toga se, mnogo toga se je uradilo. Mislim da nije dovoljno promovisano, neko nije imao dovoljno sluha da Smederevcima prikaže ono što je bitno. Ono što želim da kažem jeste da smo raspisali tender za rehabilitaciju puteva u 27 seoskih mesnih zajednica, to je negde oko 57 miliona bez PDV-a, i ovih dana ćemo raspisati 81 milion za rehabilitaciju ulica u gradskim mesnim zajednicama. Želim da kažem da smo završili sirene koje smo morali da uradimo, to je posao bio vredan 22 miliona i to smo platili. I želim da kažem da smo brinuli i o bezbednosti i dece i građana i škola, tako da evo završavamo projekat video nadzora u svim školama, institucijama, raskrsnicama, i to je posao bio od 80 miliona. Tako da čekamo još da se uradi soba
u SUP-u, gde će sve te kamere moći da se prate i da na taj način zaista obezbedimo bolje uslove i rada u školama i vrtićima, čisto raskrsnicama, Keju, Dunavskom parku, hoćemo da izbegnemo sve neprijatnosti i sve vandalizme koje nam se mogu dešavati tokom vremena. A dešavaju se. A dešavaju se. Eto, izvinite što sam oduzela još koji minut. To je prava ekskluziva. Prosto građani treba da znaju šta se sve radi i to košta i da su njihovi novci, a budžet se puni novcima svih građana Smedereva je usmeren i ka ovim stvarima. Evo, odlične vesti za kraj. Gradonačelnice, hvala vam što ste izdvojili vaše vreme i što ste zaista iscrpno govorili, ne naravno o svemu, ali i o mnogim stvarima koje su se dešavale u gradu Smederevu. Ja vam želim mnogo uspeha, naravno, i da završite političku karijeru onako kako i dolikuje. A neću skoro svoju političku karijeru da završim. Nadam se da će me zdravlje poslužiti. Još ću se dosta godina baviti politikom u ovom gradu. Hvala još jednom. Hvala još jednom. Govorimo otvoreno o zdravstvenom. Gledate Otvoreno o...